I veliki pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas radim reakciju na novu Ajenu i Handrinu novu pesmu koja se zove Kiseonik. Kiseonik izašla je na ITJ videos YouTube kanalu. Tako da mi pesmu je prvi put slušam pesmu, tako da ono. Ok, power by, dobro. Treba da izgleda ko mango, pojava tvoja sveta ko dim. Zavije za nas je da uklonimo maglu, da pokažemo ko smo pravi mi. Ostavi ti gre, zaboravi na sve, mnogo lekše dišem kada nisam pored nje. Veruj, bolje je, vazduči si je kao pre, što bih htela da se toga odrekneš. Treba mi kiseonik da bi disala. Stavili ovaj kugle na vajanje, brate, tada su ugušili kugle, ne sjače, treba ti se oni. Uvijek sam pristala, ajde nestani odlazi ko. Oblak dima, znaš da mi ne prija to, svi su svezani postali ko. Ova igra, ovo je igra zlo, ajde nestani odlazi ko. Oblak dima, znaš da mi ne prija to, svi su svezani postali ko. Električni internet, znači ja sam vozio to, brate, ide 20 km na sat, nije teško se vozio, ali ono bacio. Ova igra, ovo je igra zlo, niko ne treba da izgleda ko mango, znam da to nisi ti. Koj kurac, ide, gle. Ide maske, brate. Sedimo sam i na samom kraju, ajde. U kugle prijeva ovde, gle, ovaj slajkulu, gle, ovaj ajkon glomi, isti ti tebe, brate. Da postanemo ti. Ostavi ti gre, zaboravi na sve. Broj za brate, on debil. Mnogo lekše dišem kada nisam pored nje. Veruj, bolje je, vazduči si je kao pre, što bih htela da se toga odrekneš. Ovo deca mi su najkrenje, nešto. Treba mi kiseonik da vidi. Kao brate, treba ti kiseonik, maska, koronica, ono, masku ne može dišeš. Ne. Naše navike, uvek sam brisala. Ovdje ljudi piše tekst da je pisao Relja Putiniković, what the fuck, brat. Brat, ono, meni istilo ne ono nešto, nije neka pesma, ali okej, ova pesma grmi, ne opet, znači kakav grmi pesma, znači ono, ali nije ono nešto specijalno, ali okej, ono, nije loš pesmu, tako da ono, ako vam se vidio ova reakcija, obično bacite like, share, subscribe na moj kanal. Ako vam se vidio u nekom narednom videu, vozite lemon. Idem levo, desno, sve to radim, sve sve.